Pa evo ja danas ne nosim oružje. Posle toliko godina rada na krvnim deliktima, hapšenja koje kakvih ljudi, njihovog procesuiranja na sudovima gde su dobijali po 20, 30, 40 godina zatvora, idem bez oružja, bez ikakve pratnje. Jel smatram da niko nema realan i racionalan motiv da me ubije? Da li te iko ikad nazvao da na neki nezgodan način ti se obrativši od kad si u penziji? Jeste, Nebojša Čović me jednom nazvao telefonom i rekao mi odakle meni pravo da ga u javnosti prozivam da je špijun engleske obaveštajne službe. Prvo, ja njega nisam prozvao, nego je meni taj podatak dao načelnik resora državne bezbednosti Jovica Stanišić, koji je čovjek danas živ, jedno ga u Hagu i sve se može proveriti. I drugo, o tom razgovoru gde Nebojša Čović, ovaj Jovica Stanišić, direktno prozvao Čovića, Bebu Popovića i Duška Mihajlovića da su agenti MI6-a, otkucana je beleška i dostavljena državnom tužilaštvu. Znači, nisam ja to izmislio, nego rekao Jovica Stanišić, a mi to prosledili državnom tužilaštvu u akciji Sablje. E, to jedinom što me zvao, nije mi naravno pretio, da mi pretio, otišao bi kući pa bi završio s njim, da mi je pretio nešto. Nikakav problem nije. Može slobodno da preti, ali neće dobro po njega da bude. Ne po njega, ni po koga. Ne može niko da mi preti bez razloga. Može samo sa razlogom, ako ja nekom nešto loše uradim, neko nepočinstvo ili mu napakostim pa da mi preti. A neko da mi preti samo zato što sam ja bio pripadnik službe, neka pokuša, onda će biti strašnih problema. Meni nije problem da odem u zatvor. Naživeo sam se dugo, imam dete odraslo, stekao sam neku penziju, nikakav mi problem nije na robiju da odem. Ali neću dozvoliti niko da me ponižava, omalovažava i da mi preti pritom. To sigurno neće niko. E sad, a pazi ovako, da. U to vreme, na primjer, tako nešto se desi, da. Čovek ode i lupam sad, ajde, bez želje da to propagiram, dođeš i lupiš mu šamarčinu u to vreme, i ništa, u to vreme sad da, ideš u zatvor ako neko nema problema, čvrgu udariš. Ja sam rekao, ne, za čvrgu neću da idem u zatvor, ali da bi nekoga obogaljio za ceo život, za to ću da odem u zatvor. Ili da mu uzmem glavu ako dotle doći. I to mi neće biti problem. Jer kažem ti, naživeo sam se dosta, 62 godine imam. Pa dobro, život je u zatvoru na kraju krajeva. Ali neću nikome dozvoliti da me maltretira, da me kinji, da me proziva, da me vređa, da me ugrožava. To neću nikome dozvoliti. Može neko da proba, nikakav problem nije. Jel bolje tada bilo kad je bilo ono... Bolje je bilo 92. 3. i 4. i 5. i 6. godine nego danas. Bolje je bilo. Atmosfera u društvu je bolja bila. I to što pričaju da mi danas dobro živimo, nije tačno da dobro živimo, mi jako teško živimo jer su stravične cene za sve živo. Za stanove, za hranu, za gorivo, za sve živo. Tako da uopšte dobro ne živimo kako se priča.